Mi smo juče stigli, uskoro skupiramo malo da vidimo za sad. Radujemo se sutrašnjem snimanju, imamo bitan deo posla ovde da obavimo. Videli smo objekte juče nas četvoro, mislim da su predivni, autentični su i pomoće nam sigurno da prosto oživimo i da se lakše uživimo u te okolnosti tog vremena. Tako da ništa, eto, spremamo se, danas ćemo da probamo malo i sutra počinjemo.